واسع الكرم ورب البيت والحرم. إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم. Zapamtite večeras jednu stvar. Ne zna niko kada će sudnji dan osim Allah. Poslanik Muhammed, on je bio najbolji rob Allahu Dželešanu. Dolazi mu Džibril, hadis Buhari u Muslimu, kaže Allahu poslaniče, kada će sudnji dan? Kaže onaj koga si pitao, Muhammed alejhi selam, ne zna ništa bolje od onoga koji pita. Ti Džibrile, ti si najbolji melek, ja najbolji insan, ni ti ne znaš, ni ja ne znam. Mel mes'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, onaj koji pita i onaj koji pita ne znaju ni jedan ni drugi. Pa znači zapamtite večeras, niko ne zna kada će sudnji dan, ali znamo nešto drugo. Znamo da je blizu. To nam ulijeva strah u kost. Kaže Allah dželešanu: "Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba." Prije 1400 godina Allah objavljuje poslaniku, kaže, oni misle da je sudnji dan daleko, a mi vidimo da je on blizu. Prije 1400 godina je rekao uzvišeni Allah, sudnji dan je blizu. Boži poslanik kaže, ja i sudnji dan smo ovako poslani, pa je pokazao dva prsta. Vidite kako su ova dva prsta blizu jedan drugom. Tako je Boži poslanik poslan blizu sudnjeg dana, a već je prošlo 1400 godina. A mi kad živimo, jesmo li kad sebi stavili u svoj životni plan, možda ću umrijeti, možda će sudnji dan, ne. Idem da kupim auto, pa kuću, pa ću se oženiti, pa djecu, pa dedo, pa nene, a nigdje nema sudnjeg dana tu. To je opasno. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam nagovijestio je nešto što se zovu predznaci sudnjeg dana. Pa se dijeli predznaci veliki i mali. Mali predznaci, skoro svi su se obistinili i prošli. A veliki predznaci, kao što je izlazak sunca sa zapada, pojava deđala, spuštanje Isa alejhi salatu vesselama, ti veliki predznaci kad dođu, kaže poslanik, oni su kao tespih. Znate kad se tespih prekine, kako bovci spadaju? E kaže poslanik, kad dođu veliki predznaci, gotovo je. Oni idu jedan za drugim kao bovci na tespihu. Braćo moja draga, Allahu poslanik alejhi salatu vesselam znao je držati hudbu. Znao je visoko povisiti to na hudbi i ljudima govoriti, ljudi, pazite, blizu je sudnji dan, ja i sudnji dan smo poslani ovako blizu. Allahu poslanik kaže, govoreći o tim predznacima, prije sudnjeg dana će nestati znanja. Vi danas pogledajte u muslimane gene, otiđite na hač. Kaže šejh Albani, kad hoćeš da vidiš neznanje, otiđi na hač. Pa ćeš vidjeti kako ljudi obavljaju veliku tu obavezu hač. Kako ljudi klanjaju namaz. Zašto? Neznanje. Mnogo je stvari, samo želim da, a mnogo je argumenata koji ukazuju da je sudnji dan blizu. Kako će početi sudnji dan? Počet će puhanjem u rog. Pa oni ljudi koji budu živi, svi će umjeti osim koga Allah tjedne da ostani. Pa će se punuti drugi put u rog, pa će ljudi biti proživljeni, pa će ustati da idu polagati račune svome gospodaru. Kaže Allahu poslanik, sve od insana istrugne kad ode u zemlju, osim ova kost, takozvana repna kost ili trtična kost, iz nje će Allah dati da ljudi niknu, spustit će se kiša, pa će ljudi niknuti kao bilje. Pa će ići da polažu račune svome gospodaru. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam prije 1400 godina. Kaže, melek Israfil, on će puhati u rog. Od prije 1400 godina melek Israfil gleda u arš i ne tripa. Kaže, boji se ako on tripne,
Možda u tom momentu mu Allah naredi da puhne. On 1600 godina ne pipa, gleda u Allahov arš da mu Allah naredi kada će puhnuti. Znači, blizu je, on očekuje. Čak kaže u jednom se hadisu vjerodostojnom, kako da uživam ja na dunjalu? Poslanik kaže, kako da uživam? A kaže melek koji će... Kaže rog i gleda u arš da puhne. Pa je, braćo moja draga, sudnji dan blizu.